Danas ćete vidjeti kako ću da restauriram ovu klupu i to vrlo lepo, brzo i efikasno. Biće nam potrebne rukavice, fleks i naravno zaštitne naočare, ne bi bilo loše. Pa da krenemo. I ona je sad spremna za farbanje. I eto, stigli smo do kraja. Sve smo obrusili, očistili i sad ću da vam pokažem kako idemo kojim redom. Znači, prvo ćemo koristiti lazuru za zaštitu drveta. Kad se to osuši, to možemo čak i u 2 sloja. Kad se to osuši, onda idemo na lak za čamce, što je jako bitno. Čak i ovdje piše, nemojte mućkati uopšte, stvorit će se mehurići i neće vam lepo izgledati. Znači, uzmete bilo šta i polako ga samo pomešajte, ali nemojte mućkati. To je to, pa ćemo sad vidjeti dalje rezultate. I napokon očekivani rezultat. Evo vidite, ekstra lepo je ispalo. Kako se vama sviđa, napišite u komentu. Hvala na gledanju, svako dobro, pozdrav i dobar rad.